Šta se dešava, momci? Spider-Man kaže da će njegov film biti bolje nego moj. E pa nisam ti ja kriv što svi vole Spider-mana. Svi smo mi heroji, zar ne? Možemo ovo rešiti na civilizovan način. Šta ti to imaš na umu, super devojko? Šta mislite da vidimo ko može da hode na rukama nadalje? Super ideja, pauci imaju jako dobru ravnotežu. Tvoj red. Na moj znak, spremite se, kreni! Hej! Hvala ti. Hej, varao si, gurnuo si me. To nisam bio ja, ti si. Šta god, makar sam pobedio. Ne, nema šanse, ja sam sigurno prešao više. Mislim da je bilo nerešeno. Šta mislite o takmičenju u saltu nazad? $99,998 $99,999 100.000. To je super, društvo, ali mislim da je vreme da završimo. Bravo, Spider-mane, znam da će i tvoj film biti super. Hvala, Crveni Rangeru. Ajde da proglasimo primirje. Momci. O, uhvatit ćete. Ne, ja ću tebe prvi uhvatiti. Ne zaboravite da komentarišite, lajkujte i da se subscribe-ujete. Ljudi često budu ljubomorni kad uradite nešto dobro. Možda čak kažu i da se dokazujete. Ili vas pokušaju gurnuti, ali ne dajte da vas to zaustavi. Nastavite da budete super!